Zdravo, dragi moji. Ovo je Blago za dušu, a ja sam Blagović Dušan. Dobrodošli. Ako si kliknuo na ovaj video, verujem da ti fali samopouzdanje i da kao mnogi od nas želiš da ga imaš više. Toliko puta su mi pitali, Dušane, kako da steknem samopouzdanje, i svaki put kad me to pitaju, ja pomislim na treninge i na vežbanje. Zašto? Pa kada sam počeo da se bavim vežbanjem, da treniram, želeo sam da imam trbušnjake. Toliko sam želeo da imam trbušnjake, mislio sam ti trbušnjaci će biti karta za raj. I trudio sam se, tražio sam svakodnevno neke ultimativne vežbe za stomak, misleći da je to ono što mi treba. Dok nisam čuo jednog trenera u teretani koji mi je rekao, brate, trbušnjake ne možeš da napraviš, možeš samo da ih otkriješ. Šok. Kako da ih otkrijem? Kaže, brate, ti trbušnjake već imaš, ali količina masti koja se nalazi preko tih trbušnjaka čini ih nevidljivim. Dakle, proces dobijanja trbušnjaka je zapravo proces otkrivanja trbušnjaka, spuštanja nivoa masti i sala, je li tako, da bi te trbušnjake učinio vidljivim. I taj proces je dugotrajan i mukotrpan, ali mnogo više je taj proces nad tanjirom nego u teretani. Naravno, ispostavilo se da je taj trener bio u pravu. I kada sam počeo stvari da posmatram drugačije, kada sam mnogo više počeo da se fokusiram na ono šta jedem, trbušnjaci su postali vidljiviji i vidljiviji, a moj izgled bolji. E sad, ti se sigurno pitaš, zašto Dušan govori o trbušnjacima, a rekao da će priča o samopouzdanju? Pa zato što je to jako povezano i slično. I samopouzdanje, kao i trbušnjaci, se otkriva. Ono se pojavljuje kada naš procenat gluposti i racionalnosti padne na dovoljno nizak nivo, kao što je govorio Vladimir Đurić. Kada shvatimo pre svega i prihvatimo sebe kao jedna pogrešiva i nesavršena bića, i shvatimo da je to sasvim u redu, da ne možemo biti savršeni. I kada, dragi moji, prestanemo da čekamo samopouzdanje da bismo uradili ono što je vredno. E vidite, vrlo često upadnemo u tu zamku. Čekam da dobijem samopouzdanje da bih uradio nešto što želim. Čekam da dobijem samopouzdanje, da osetim samopouzdanje da bih postao neko ko želim. I ovaj, nažalost, ostajem zauvek u toj čekavnici. Jer kada je samopouzdanje u pitanju, to je jedna varljiva igra. Stvari u tome da dokle god budem čekao da prvo osetim samopouzdanje, a onda da uradim nešto, stvari da ću čekati do veka. Kod samopouzdanja ide obrnuto. Prvo se radi, a onda se oseti. Da bi stekao samopouzdanje u nečemu, kao i trbušnjacima, moraš prvo da radiš nešto. I moj savjet je da izabereš nešto što je tebi vredno. Nešto do čega ti jako stalo. Ili bar da pogledaš nekoga kome se diviš, nekoga ko ti je uzor. I da vidiš zbog čega se baš diviš tom čoveku ili toj ženi. I onda vidiš kako bi ti mogao da postaneš makar malo bolji, makar malo bliži tom svom uzoru. I vremenom, dok budeš radio na sebi, disciplinovano, predano i posvećeno, ne razmišljajući mnogo u vezi toga koliko samopouzdanja imaš, vidjet ćeš, kao i trbušnjaci, samopouzdanje će postati izuzetno vidljivo. Jer da je meni neko pričao da ću ja moći da govorim samopouzdano o samopouzdanju pred ko zna koliko hiljada, stotina hiljada možda ljudi koji me danas gleda. I mi je to neko rekao pre 10 godina. Verovatno bi na licu mom bio šok, sličan onom šoku kao kada mi taj trener saopštio da već jedan trbušnjak i samo se oni od mog sala ne vide. Tako da, dragi moji, hajde da otpustimo te iluzije i te fantazije o samopouzdanju koje imamo. Hajde da umjesto što ga čekamo i čeznamo za njim, počnemo da radimo na onome što trenutno imamo i tu gde smo. Da se posvetimo tom procesu koji može da bude dugotrajan i mukotrpan, ali na kraju donosi jako veliku nagradu. Donosi ti taj mir u duši, tu sposobnost da pogledaš svakoga u oči i da znaš zašto se boriš. Nadam se da će ti ovaj video i ova pričica
koristiti, biti od pomoći. Nadam se da ćeš posle ovoga shvatiti malo bolje prirodu samopouzdanja i činjenicu da možeš da stekneš to isto samopouzdanje. I da ga možda već imaš, a nisi ga ni svestan. Možda samo treba da smanjiš procenat iluzije i racionalnosti, možda čak i gluposti, koju svi imamo, da bi se samopouzdanje otkrilo. E, ja ti to želim. I pozivam te da zapratiš ovaj kanal ukoliko već nisi, da podeliš ovaj video sa nekim kome ti želiš da pomogneš i da ostaviš nešto u komentarima. Hvala ti na pažnji, hvala ti što si tu, a ti ja se vidimo sljedeće nedelje. Zdravo.